Dobrodošli u Repete uz Lidl. Moje ime je Filip Kovačević i tu sam da zajedno spremamo najukusnije recepte iz svih krajeva Srbije, ali i one koje su potrebni za moderan način života. Danas spremamo boraniju sa svinjetinom. Vidjet ćete, uz Lidl je jednostavno. Pre nego što krenemo na pripremu mesa, potrebno je zagrejati šerpu. Ovde koristim svinjski vrat. Sipam ulje da se lagano greje u šerpi. Od začina pre samog prženja dodajem samo so i naravno moj omiljeni biber. Blago masiram začine u meso. Meso može da ide u šerpu. Ostavljam meso da se dinsta nekih 7 minuta. Sitno seckani crni luk i sitno seckani beli luk. Njemu je potrebno neka 2 do 3 minuta, taman koliko je meni potrebno da isečem šargarepu. Dinstamo je tek toliko koliko je meni potrebno da isečem paradajz. I on može direktno da ide zajedno sa ostalim povrćem u šerpu. Sada već možemo da dodamo i malo paradajz pirea. Pored pojačavanja ukusa, paradajz pire jača i boju samog jela. Prelazim na sečenje krompira. Proces dinstanja je završen, tako da možemo pre svega da vratimo meso zajedno sa sokom. Nalivamo bujonom, vraćamo poklopac i ostavljamo da se dinsta 15 minuta. Ostalo je još malo pre nego što ga završimo. Dodajem so i biber. I naravno, kako spremam boraniju ako nema boranije. Potrebno je još samo 15 minuta da jelo bude gotovo. Ne želim da boranija bude mekana i da se raspada, želim da bude al dente. Boranija je kuvana. Pre nego što serviram u tanjir, sitno seckam peršunov list. I malo sira uz ovu boraniju. I evo, boranija sa sočnom, mekanom svinjetinom. Prijatno. Nadam se da ste uživali i da se zarepete. Ukoliko vam se dopao ovaj recept, ne zaboravite da se subscribe-ujete na naš kanal ako već niste i da lajkujete i šerujete ovaj video. Vidimo se uskoro.